Znači, lepo upakovano, ništa vlada Srbija. Tačno, apsolutno. Mi smo konačno ostvarili ideal Malcolma McLarena, tvorca punka, po kojem su napravljeni naši lokalni punk modeli od takozvanog novog talasa koji se sad maksimalno propagira. Tamo sećam se 70. godina kad se ta deca pojavila, motali su se oko nogu, mi smo se bavili umetnošću, a oni su pakovali. To su pesmice od 3-4 stiha, obično na nekakve pozajmljene teme, starih nekih šlagera i tako dalje, i sve to spakovano. Najvažnije je bilo u tom odabiru da oni ne znaju ništa, ni da sviraju, Tačno, ni da ne misle... Jeste. Malcolm McLaren je izmislio tu stvar, on je to napravio sa Sex Pistolsima, jel? On je njima rekao, nije važno, važno je da ne znate da svirate i ne znaju da sviraju, važno je da ne znate da pevate i nisu znali da pevaju. On im je sve spakovao, sve napravio. I da ne misle ni o čemu ništa. Tako je. I onda... I da ne govore ništa i da ne znaju šta govore zapravo. Tako je. On je govorio mesto njih. Ali moraš da uvažiš jednu drugu stvar koja je mnogo ozbiljnija. Evo, ajmo kad smo došli do te teme. Moja generacija. Mi smo se prvo podelili na urednike u Studentu i na stjuardejatu. Znači, odluka prema stvarnosti, odnos je bio taj. Ili ću uživati u jednom lepom životu koji je tada bio, bavit ću se tako, mislim, putovat ću, ići ovamo tamo, ili ću se baviti društvenim temama koje su tada postajale sve ozbiljnije, sve teže i tako dalje. Ja sam danas u situaciji da dečaci koji su kod mene dobijali prve predstave, devojčice kojima nisu htjeli da daju drugi da rade, ja sam ih primao u pozorište, učio ih, davao im sve to, ubiše se idući po Beogradu pričajući kako je revolucija 5. oktobra propala zato što Ristić nije streljan 6. oktobra. I šta sad? Idu okolo i pričaju da je propast cele njihove revolucije koju nisu ni učestvovali, su potpuno beznačajni. Mislim, i onda i danas, priče, eto, to je propalo zato što Ristić nije streljan 6. I sad ide taj dečko i ja sutra treba da dođem da ga pitam, je li mali, šta je, u čemu je problem, šta hoćeš ti zapravo?